Ponovno uspostavljanje železničkog saobraćaja do Višegrada jedan je od veoma važnih segmenata za dalji razvoj turističkih potencijala Mokre Gore, jednog od najlepših sela proglašenih prošle godine na svetu. A sa druge strane, veoma je važno da uspostavimo dobru turističku saradnju sa Višegradom. Naravno da smo u proteklih godina ovde, a nastavit ćemo naravno da to i dalje radimo, ulažemo ovde u Mokru Goru i da odgovorimo na sve zahteve posetioca koje svake godine postaju sve zahtevniji, a mi proširenjem naše turističke ponude i obogaćivanjem izlazimo njima u susret. Grad Užice će dati maksimalnu podršku i sve ono što je potrebno da ovaj projekat zaživi. Naravno da smo tu da sarađujemo sa Višegradom i na svim ostalim poljima vezano u oblasti turizma, a mi smo kao grad svim našim strateškim i planskim dokumentima predvideli da ovde radimo na poboljšanju infrastrukture, naravno i svih ostalih sadržaja u Mokroj Gori i svakako da ćemo sa tim uspeti da stvorimo što bolje uslove da mladi ostanu ovde, da žive i rade, a sa druge strane da povećamo, odnosno da Mokra Gora bude selo koje će turisti posećivati u što većem broju.